Javni poziv sadrži 7 mera na koje se mogu privredni subjekti prijaviti. On počinje danas, rok počinje da teče danas i trajaće do 3. juna. Ono što bih hteo da naglasim, da ovim javnim pozivom su obuhvaćeni više mera nego što je to bilo prošle godine. Međutim, ovim javnim pozivom nije obuhvaćena mera za privredne subjekte koji se bave ugradnjom solarnih panela. Taj javni poziv će biti uskoro raspisan u neko dogledno vreme.